Pozdrav svima ljudi, ovo je još jedan video na mom kanalu, a danas kao što vidite po naslovu klipa, podigao sam Shelly na 600 trofeja. Dobro, znači ako se pitate da li sam se od onog klipa za 8000 trofeja boostovao samo 500 trofeja, ne, nego mi je sezona se završila. I izgubio sam 121 trofej, a dobio 121 ovaj star. Ne znam kako se ovo zove. Star point. I da, kao što vidite, ja sam već imao 600 trofeja sa Shelly, ali dobro, nema veze. Odigrat ćemo nekoliko partija sa Shelly i... Da, to je to. Neću da idem sad na ovu, tu drugu Shelly. Neću da idem na nju, zato što može da me ubije. Inače, ako se pitate zašto se ovako vrtim, kao da hoću da timujem, ne znam, ni sam. Uvek tako kao da timujem. To i vi uvek radite, kao da hoćete da timujete i onda ubite. Dobro, sad me je pošteno rešio. I sad ima ulti što je baš loše, tako da neću da ga napadam. E sad već hoću. Dobro, idem na ovu Shelly sad. Dobro, ništa se nije desilo. Dobro, napunio sam sad ulti, tako da je sad super. Biće baš loše ako sad me neko napadne. Ako me sad napadne ova Shelly. Nije se ovo desilo. Totalno nisam izgubio dva trofeja. I ispao. Od 600 gubi se po dva trofeja i mislim da se i dobija manje, tako da baš loše. Ova Piper stvarno ne znam šta radi. Dobro. A Piper nikad nemojte da se zezate. Zato što to je brawler previše OP. Ako da ga ne nerfuje, ja ne znam. Dobro. Ova Piper nije baš najbolji igrač. Ovaj što je kontroliši nije najbolji igrač sa Piper. Dobro, ne znam samo što pričam, ajde. Dobro, napunio sam dosta ulti, a ovaj Leon će da reši. Shelly taman dok dođe do mene, njemu će ovaj energy drink da istekne. Čak nije li došao do mene. Ali zato sad će da me napadne i rešit će me. Doslovno čime je rešio odmah mu nešto, ali ne može drugo. Dobro. Za 2-3 klipa će verovatno idemo do 9000 trofeja. Šalim se naravno.
Dobro, neću da se zemčim. Piper. Osim ako se baš ne približio. O, dobro, pametno, neću vidjeti. Inače, svo ovo vrijeme skoro uopšte nisam timao. Osim sad, sad već hoću. Ali ona baš i neće. Probat ću barem da se vratim na 600. To ne bude neka vrsta clickbaita ili nebitno, ne znam ni sam šta pričam. Dobro se je. Super. Ja sam ovdje prošao, što se kaže, odlično. Dobro, znam da sam jače došao, ali... Ovo na Piper što sam sa njom timovao još na početku. Mislim da sam sad već vratio ove trofeje. Nema veze, ali vratio se mi mislim. Da, plus 4. Da, 602. Sljedeći klip, Shelly na 1000. Lol. Neću da dođem do 1000, pa... Barim još nekih 20 godina. Ovo je veoma glup, malo. Šalim se, mnogo. Pustit ću ga da uništava ove kutije, samo ću jednom da ga rešim. Dobro, ovo je Leon sad. Neću da idem na njega. Zato što će on na mene. Ja, ako sad krene... Ne, ide na ovog Bula. E, ovo je najbolje. Ostalo nas je 6. Bilo bi dobro da se utimujem s ovim Leonom. Samo da ne budem 6. i... Baš me brigu, stvari. Bitno da on nije uzeti taj dvukovi power cube. Zašto moram da izgubim? Na ovom klipu, ako sad izgubim još trofeja, ja ne znam. Doslovno 10 minuta snimam klip gdje sam spao 2 trofeja. Kako pričam gore. Uložiš li ja ovo? Šta ne gledam? Dobro, treba mi samo još jedna kutija i skidam po 3000 na jednom bejziku. Ali ovo ću da uzmem, tako da... Ništa. Ovo je stvarno loše reći. Da li ovo mogu? Ovo je Bibija nebara žešća. Kako ona stigla do ovoliko, ja ne znam, ali dobro.
faccio samo da provam da se popnem opet do šesto. Sad mi je da se popnem nego da se vratim. Dobro, da se pijem. Da nije noob, mogo bi da me prati i da me ubije. Ali bežno je bolje. Dobro, samo da se ovaj kolt ne timuje sa nitom. Sve super. Au, ide ovo energy drink kod kolta. Probat ću da se timujem sa nekim, zato što inače je preteško. Jao, ovaj poko može da me reši, ali neće, dobar je. Stvari nije dobar nego time, ali dobro je to za mene. Mislim, ima vlage veze da ovdje koliko. Dobro, sad bi bilo odlično da se vratim. I već sam se vratio na šesto. Opet, mislim da sam se vratio na šesto. Tako da, probat ću bar da budem drugi. A moglo bi prvo mesto, meni to ne smeta. Tako da, ali nema šanse. Ovaj Crow uzo energy drink i bilo bi odlično da ode na Colta. Ko da je želelo da ode na Colta. No, briga mi za sve. Baš me briga. Plus 8. Da. Dobro, vratio sam se na 600. Oduzimo mi puno memorije, a i te gluposti, tako da vidimo se u sljedećem klipu i ostavite like, share i subscribe. Uključite zvonce i zdravo.